Dobro, da, pitali smo eto sugrađane šta oni misle o pobedničkoj pesmi, šta misle koja pesma je trebala da pobedi, pa da damo glas narodu. Ne dopada mi se uopšte. Ne, predstavnice su okej, one znaju da pevaju u principu, ali mi se ne sviđa tekst, melodija, ništa od toga. Ne, veći će utisak da ostavi njihov nastup nego pesma. Čuo sam par negativnih komentara pre nego što sam je čuo i onda sam uhvatio da slušam i mislim da je korektna pesma. Jer pesma je onako prosečna, nije baš nešto. Ne mora sad nešto znači što se meni ne sviđa da neće to proći dobro. Smatram da posle Željka Joksimović, Jelena Tomašević, Marije Šerifović, njih tri ne mogu ništa da uradi. To je malo smešno da kod toliko naših dobrih pesama bude to što je najbolje u tom izboru, malo me stvarno začudilo. Nisam oduševljen. Mislim da ćemo biti u najmanju ruku 10. Pa meni je favorit bio Svilar. Ja ne bih slao nikoga u ovom trenutku. Pola Evrope se odreklo Eurosonga zbog uštednja. Mi se, kako kažem, trudimo da budemo među najbogatijima. Ništa, sviđa mi se te devojke koje su, kažem, iznale dobro tu pesmu i one što će nas uopšte i predstavljati tamo. Pa i nije baš sjajna. Više mi se svidala Svilareva pesma. Vidim da je hit, jedan koji sam čuo je Crnogorska. Pa mislim da je bilo i boljih tamo, ali mislim da je onaj dečko iz Subotice lepo pevao, recimo. Ja se nerviram, samo mi je žao što Dule Svilar nije pobedio. Bar će u Evropu otići mladost, lepota i talenat. Samo bi volao da ova treća što nije uvežbala onu pesmu, uvežba do kraja i onda će sve biti u redu. Ima komentar jednog crnog.